Pozdrav ljudi, evo danas snimam mali update vezano za Kudo Miner program. Već sam snimao klip o tome. Evo, minuje mi sve vreme na kompjuteru, ovo snimam na mobilnom telefonu. Da vam pokažem, prošli put je bilo negde 80 i nešto hiljada satoši, čini mi se, evo, to je sad duplo. Znači, minuje mi RX 470 grafička sa 8 GB. I jedan stariji procesor koji onako dosta slab, baca samo 10 heša, ali eto, ujedno mi majnuje i na CryptoTab browseru i još malo dodatno zaradi na Kudo mineru. Super program za majnovanje, znači odličan i zadovoljen sam s njim. Snimat ću ponovo klip kad budem dostigao minimalni iznos za withdraw, ali mislim da što se toga tiče neće biti problema, pošto sam gledao dosta klipova da su ljudi odavde uspešno podizali novac, tako da i ne sumnjam da isplaćuje. Mislim da je to apsolutno sve ok. Znači, imam Bitcoin i Ethereum naloge. Isplatu sam stavio da mi bude u Ethereumu. Evo, sad ću da pokažem. Znači, minimalni iznos, evo, Bitcoin i Ethereum, minimalni iznos za withdraw za Ethereum je 0.1, znači negdje sam na pola. A što se tiče Bitcoina, da li je 200 ili 250 hiljada, čime mi se. Plus je tu dobra stvar što imamo bonus od naših referala, znači ako se neko registruje preko našeg linka, dobijemo bonus 10 hiljada satošija kad taj neko izmajnuje 5. Znači, nije fora samo da ako šaljete svojim prijateljima da se registruju, nego naravno da i oni majnuju preko programa i kad zarade 5000 satoshija, vi dobijete bonus 10.000 satoshija, što je zaista odlično. Ovo, skoro sam pre par dana i video reklamu da trenutno nema ni fee prilikom withdraw na ovom sajtu, a fee je bio ranije 5%, tako da neki period mislim da neće imati ni fee prilikom withdraw. Tako da stvarno ekstra. Znači, posebno što bih izdvojio zašto je ovaj dobar program Kudo Miner, koji možete skinuti na Windowsu i možete ga pregledavati preko telefona, znači možete i da restartujete kompjuter, da proverite temperaturu, na primjer. Evo, ja ću kliknuti na Devices da vam pokažem. Evo, trenutna temperatura 68, potrošnja 81.1 W i tako. Evo, running, znači mogu da i restartujem kompjuter preko telefona ukoliko mi je neka velika temperatura ili da ga pauziram. Tako da, odlično napravljena konzola preko koje možete i sa telefona kontrolisati vaš kompjuter. Bukvalno sve je automatski u ovom programu, znači nema ništa posebno da podešavate. Upalite tu third party minere da bi vam namajnuo još više, da bi napravio veću zaradu. I samo kliknite na start. Znači, ako imate jaku grafiku ili dobar procesor, možete fino da zaradite na ovom Kudo Mineru. Znači, svako ko ima grafiku od 8 giga, a provodi vremena, pa ili od 6 čak, zašto da ne, neke čak i od 4 jače, na primjer RX 470, 80, 570, 80, zašto da ne. Ako vam kompjuter već stoji upaljen, zašto da ne zaradi neki novac? Tako da, eto, to je super. Ili ako imate neki jak procesor i5, i7, Ryzen 5, Ryzen 7, neke nove generacije, možete s njim dosta da namajnujete. Možete da podesite, znači, koje ćete da majnujete ili da stavite automatski da vam majnuje, onda vam on preračunava kao najisplativiji coin trenutno i isplata u kom coinu da vam bude, tako da stvarno ekstra, znači, a sve je automatski. Ne morate da se cimate kao prilikom podešavanja skupljih rigova, nego samo pustite, startujete i to je to i krenete da zarađujete. Tako da zaista odličan Kudo Miner program. Ostavit ću link preko koga možete da se registrujete, moj referral link, ako želite preko njega, naravno. Pa probajte, miner je besplatan, zašto da ne zaradite nešto? Da iskoristimo svaku mogućnost online zarade. To bi bilo to, ljudi, za ovaj klip. Snimat ću ponovo o ovom Kudo Mineru.
i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ako vam se dopalo, ako ste saznali neku korisnu informaciju, slobodno lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. Značilo bi mi i zahvalan sam na podršci. Veliki pozdrav od mene, pa se vidimo.